Veliki pozdrav, dragi gledalci Zvezde TV-a. Želimo vam dobrodošlicu na stadion Kluža. Futbaleri Crvene zvezde se zagrevaju, pripremaju se za revanš utakmicu četvrtog kola kvalifikacija za Ligu Evrope. Veliku prednost imaju naši futbaleri 4:0, ali to ne znači da večeras neće biti uzbudljivo. Ostanite sa nama u reportaži iz drugog ugla, mi ćemo za vas zabeležiti sve one momente koji promaknu oku kamere u direktnom prenosu. Kao što je to bio slučaj i u prvom meču, samo 4 minuta bilo je dovoljno fudbalerima Crvene zvezde da zatresu mrežu svog protivnika. Ovog puta u 16-tercu oboren je Miloš Degenek, Aleksandar Katej bio je siguran sa bele tačke. Uz pesmu je počela ova utakmica, a verujemo da će se uz mnoštvo golova i nastaviti. Oh,
1:1 je rezultat sa kojim se otišlo na odmor, a to u ukupnom skoru glasi 5:1 za Crvenu zvezdu, te tako nema razloga za brigu na poluvremenu. Imali smo priliku nakon dugo vremena da i na gostovanju čujemo zvezdine pesme i to je ono što je svakako obeležilo prvo poluvreme, a verujemo i čitavu utakmicu s obzirom na to da je podrška čak i u Kluži neverovatna. Jedno od najlepših proslava gola Milan Pavkov, koji je postao otac, postigao je pogodak. Proslavio ga naravno na karakterističan način, a ne smemo da zaboravimo ni majstoriju Aleksandra Kateja koja je prethodila upravo ovom golu. Nakon toga imali smo priliku da čujemo da navijači Crvene zvezde skandiraju ime zvezdinog kapitena Milana Borjana koji je odbranio penal. Thank you.
poziraj, poziraj. Europa.